Kompanija Motorola zvanično je predstavila domaćoj javnosti Model One. Budući da ove godine Motorola slavi 90 godina postojanja, premijera i najava početka prodaje održane u etno restoranu u Aranđelovcu, spajajući tako tradiciju naše zemlje sa jubilejom kompanije. Danas smo zvanično najavili početak prodaje novog Motorola One telefona u Srbiji, ekskluzivno u svim VIP maloprodajnim objektima na teritoriji Srbije. Motorola One je potpuno novi model u portfoliju Motorola. Ono što ga odvaja osim dizajna, svakako je i platforma nova na kojoj je ovaj telefon i predstavljen tržištu. U pitanju je Google One platforma koja donosi neke funkcionalnosti, unapređenja koja do sada nisu bila prisutna na većini telefona na koje se mogu naći na tržištu. Dodatno, želeo bih u vezi ovog telefona da istaknem brzo punjenje na koje Motorola već insistira neko vreme. U pitanju je mogućnost telefona da u 15 minuta punjenja telefon možete koristiti više od 6 sati nakon toga. Kamera na ovom telefonu je nešto na čemu smo radili zajedno sa Googlom. Zadnja kamera je 13,2 megapiksela, s tim što donosi neke funkcionalnosti koje do sada nisu viđene na telefonima. A mi volimo da kažemo da je to prava pametna kamera, zato što je vaša kamera ovog telefona u mogućnosti da prepozna objekte, znamenitosti, hranu, proizvode, čak i da prepozna tekst. Tako da zaista jako puno funkcionalnosti donosi sama kamera ovog telefona. Motorola One na našem tržištu dolazi u dve boje, crnoj i beloj.